Sada predstava Naš sin ređa uspehe, pohvale, pohvale i nagrade. Predstava se bavi preispitivanjem granica, prihvatanja i odbijanja u intimnom istraživačkom prostoru za mladog reditelja i autorsku ekipu prevazilaze se i teatarski okviri. Više o ovoj predstavi reći će nam autor teksta i reditelj Patrik Lazić i glumica Dragana Vargić. Izvolite. U studiju ovako, <laughs> ja sam ja vas dvoja, ja vidim Patrika ovako, reke se ovdje, da li dolazi Dragana i rek su ne, ne, stiže, kada mi da ušli ovako, hvala mnogo što ste ovde, dobro nam došli, hvala, i onda pored toga, pre svega, čestitke, znači ovo, još jedna nagrada, direktno iz Rume, sad, da li je ono, ono što kažu, posljednja nagrada je uvek najdraža? Pa, nagrade su uvek drage kad dođu. Kad ne dođu, pa isto su dragi. Ne moraju uvek, ali mislim da, ima, dobili smo nekoliko nagrada tako ovaj put. Nagrade su kao gospodine. I nisu prve. Ja. I nisu prve, da, naravno, da. rećete. Patrik, vi ste autor ovog teksta. Ajde da krenemo od početka, malo da objasnimo gledalcima o čemu se radi i koja je bila inspiracija. Pa, mi smo u junu 2022. godine otvorili prostor Hartefakt kuće u centru Beograda, u Despota Stefana, prostor koji je sada već nekako teatarski zaživao u Beogradu i verujem da publika ga već i prepoznaje kao jedno posebno mesto u kojem se mogu vidjeti predstave koje se ne mogu vidjeti na nekim drugim scenama. To smo otvorili sa našim sinom. I to je reći o mom autorskom projektu koji je negde nastao iz potrebe da negde i ja sa sobom i da izgovorim i da napišem neke stvari o kojima se u porodicama obično ne govori, o stvarima koje se pričutkuju i o jednoj temi koja mnogima i malo subverzivno, ali u suštini mislim da je bitno o njoj govoriti, a to je da ljubav roditelja može da bude uslovljena i da uvek ono kad kažemo volim te ali, da to ali postoji i da o njemu trebamo da govorimo, da trebamo time da se bavimo i da osvestimo šta znači ta ljubav u porodici, koliko roditelj može da voli svoje dete, koliko se treba osjećati e, i bezbedno i sigurno unutar svojih porodica. Tako da mislim da je naš svim predstava o tome, o ljubavi u porodici i šta kad se dese neke stvari koje tu ljubav malo uzdrmaju. Dragane, vi u, u ovoj predstavi igrate ulogu majke. Sada, e, da li ste koristili nekoga iz, iz stvarnog života kao inspiracija ili ne? Ne. Ne. Kako izgleda si... vaša priprema? Uh, pročitam tekst. Pa <laughs> da, je to, to. Pročitam tekst i kažem, da, meni se ovde nešto sviđa, ja ću da ja budem deo toga. Hvala što si me zvao, ajde da radimo zajedno pa da vidimo gde smo. I bavili smo se tekstom, nas ima troje koji igramo u predstavi, dvoje fantastičnih partnera mojih, Aleksandar Đinđić i Amar Ćorović. I mi smo jedna mala ekipa, skoro porodično zajedno s Patrikom i vrlo dobro sarađujemo zajedno i bavili smo se tekstom na početku, ulogama, posle smo ušli u prostor, pošto smo mi otvorili taj prostor. To je jedan stan. Da. To je u stvari moj stan. Mislim, nije. Ali ja sam vrlo posesivna kad su druge predstave tamo i kad se igraju. Um, to je da ja spremam lazanju, supu, da se sedi za tim porodičnim ručkom. Sve se dešava manje više kod tog jednog stola. A, porodičnog, jel, u dnevni sobi. I ono što je zanimljivo, mislim, mi smo zaista društvo i porodice koje stvari drže po tepihom. I boje se i ne umeju o tome da razgovaraju. Znači, ono što je meni bilo važno u ovome, vi vidite troje ljudi koji su okej. Okay. Oni su neki u redu ljudi. Jeste, imaju neke mane, neke manje više. Ja bih rekla majka manje. <laughs> ali, ovaj, uh, pošto otac i ja stalno tome nešto toga razgovaramo, šalim se, naravno. Ali, um, oni su okej okay ljudi, ali vidite koliko malo im treba da bi im svima bilo mnogo bolje i da bi bili mnogo srećni u životu, a ne znaju kako. Ja se još uvek nadam za majku, da je ona, pošto ja branim. E, e to je to što me pitate, kako je moja priprema za lik, uvek branim lik. E, ona je žena koja ume dva puta da razmisli. I ja se nadam da posle svih tih nekih turbulencija koje nastaju, mada je predstava i duhovita, evo to će Patrik da potvrdi vrlo, da će ona još jednom da razmisli i, i ja verujem Neću baš ja napisati drugi deo ovo komade, nek napiše Patrik. <laughs> A, ovo je, često kad neko dolazi da, da govori o nekoj predstavi, kad nam neko ovde gostuje, e, ako je tu koleginica, mi kažemo da ćemo da dođemo, da gledamo. Ja sam imao tu sreću da sam zapravo gledao već ovu predstavu. I e, rekao bih samo, lepo ste rekli malo pre ovo za, za ovu prostoriju, Hartefat kuća. To je neka posebna prostorija. Sada ljudi koji možda nisu bili i videli i osetili, ja možete malo da otkrijete jer tu, tu imaš osjećaj kako si tu kao deo publike, da zapravo nisi deo publike. Da si tu neko ko sedi kao gost koji, i, i u nekim trenutcima bude čak i ono neprijatno. Jer imate je osjećaj kao da se, neko, da, se vodi neka rasprava ili neka svađa i mi moramo da sedimo tu i da, da, da budemo mirni. Pa, pa mi smo pozdorično napravili u toj centralnoj prostoriji u stanu gde smo do sada uvek publiku imali sa tri strane. Sada izazo video još dalje u novoj predstavi kako sam naučila da vozim u režiji Tare Manić je iz četvrta strana dodana, tako da je publika nekako potpuno okruži glumce. Ali ja mislim da je to specifično, nešto što nemamo u Beogradu i nešto što je zapravo privilegija. Gledati Draganu, gledati Jasnu Đurićić, Amara Ćorovića, Svetozara Cvetkovića, Martu Bogosavlja na dva metra, metar, pa sad u Novoj predstavi doslovno sede ovako pored. Mislim da je to baš privilegija. I nekako imati sve te glumce na metar od sebe u maltene filmskom kadru, mislim da je to ono što je potpuno specifično i što čini taj prostor posebnim. Jeste krupni plan, ne. ali traje sat i po. Znači, nema pauze, nema odmora, svaka laž se vidi u oku, sve tu blizu. Ono što mi je zanimljivo, je li predstava krene otprilike i nekim duhovitim komentarima bivšeg muže i žene, pa to bude prepoznatljivo. Ovako, publika se veže dosta brzo i reaguje. I ne taj humor, ali reaguje posle i na te drame koje mi otvaramo unutra. I ono što mi je zanimljivo u tekstu, jel, još jedna stvar koja mi se dopada, mi sve vreme govorimo a, a, da nas publika gleda. Ja imam rečenicu svom sinu, molim te nemoj da iznosiš naše intimne stvari pred ovim nepoznatim ljudima. Mi, mi, uključujemo publiku, mi kažemo, da, da, mi znamo da ste vi prisutni, ali evo, probaćemo ovako da razrešimo i svoje stvari koliko možemo. I jako je lepo i inovativno to što ja sam, kad sam ja bio, opet idemo do toga, kad sam ja bio da gledam, da su došli stranci, jer mogu i oni da prate, jer će i dalje sada ili dalje ide, gde god da idete, da ide prevod tekstova. Da, obično mi se trudimo da svaku predstavu titlujemo i nekako da na taj način otvorimo. Pre svega je titl nastoji iz potrebe što naše predstave idu na gostovanje. Mi samo sa sinom smo bili u zadnjoj da. godini i u Drezdenu, i u Dublinu, i u Temišvaru, Bra. Bratislavi. Mislim, tako da negde ta potreba da se predstav prevedi, da to zapravo nije ništa strašno. sećam se te anegdote u Dublinu, koliko su u šoku bili kad su videli titl što je potpuno kulturološka razlika, navikli su ljudi da na svom jeziku uglavnom sve ih gledaju i slušaju. Mi smo ovde negde navikli, tako da publika sad već zna da u kući obično su predstave sa titlom i to zaista nije, mislim, nikakav problem. Malo, mislim da glumcima više odvači pažnju iza, ali... Sad kad da publiku, smo igrali u, u Dresdenu, Zanimljivo je bilo zato što je išao prevod na dva jezika, na engleskom i na nemačkom, znači mora duplo brže da se vrti, ali ono što je bio prevod na engleskom sad je ovoliko gore A... nemački, tako da to nama negde... Um, eto, taj prvi, prvi, prvi dan smo igrali i tu smo se privikavali. Drugačiji prostor, mi imamo tu scensku varijantu kad ne igramo u stanu. Kad igramo na festivalima, igramo tu neku prilagođenu scensku varijantu a drugu predstavu, ja mislim da to bila najbolja ikada odigrana, dobili smo nagradu mladog žirija, tog nemačkog važnog festivala. I ono što je mene iznenadilo, to je bila reakcija publike. jel mi se sad klanjamo, oni dalje sede tapšu, ovi u Bratislavi ustanu, pa znamo da im se mnogo sviđa, ovi ne ustaju, ali tapšu uporno dugo, izađemo još jednom, pa još jednom, i onda čuva neki zvuk i to je toptanje nogama. I onda su mi Nemci rekli, to znači da im se jako sviđa. Oni sede, ne ustaju, topću nogama i čekaju da se pojavi ponovo. Mislim, pamtim to igranje kao jedno od e, najboljih izvedbi od ovih 50 i nešto predstava koliko smo sad odigrali za kratko vreme. Želimo vam još mnogo uspeha i, i gde mogu ljudi sad za kraj da gledaju predstavu, kad ih pre toga. Pa, sad, da bismo negdje proslavili ove nagrade, dodali smo još jedno igranje 25. ovog meseca u Hartefakt kući, Bulevar Despota Stefana 7, tako da dođete da, da negdje proslimo i ne samo našu predstavu, igraju se i druge predstave, tako da repertoar... Eto, eto uh, da evo, u, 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 u tom ritmu ja ću onda ovako samo da vam kažem hvala <laughs> na, što ste dođeli danas. Hvala na Patrike, Hvala na